Mislim da svi oni koji smatraju da se ovde radi o brojkama i o matematičkom poređenju nisu dovoljno dobro razumeli koja je svrha današnjeg dana. Svako ko upoređuje zločine i žrtve, smatram da duboko greši. Mi se danas ne nalazimo u matematičkoj ravni, mi se danas pokušavamo da uspostavimo etičku ravan u našim odnosima. Bilo bi veoma pogrešno kad bismo išli drugim putem. To bi nas vodilo u prebrojavanja kojima nema kraja. Ako bismo ušli u takav proces, nikada ne bi mogli da se pomirimo. I zbog toga mislim da svi oni, nezavisno da li iz sveta politike, nevladinih organizacija, govorimo o intelektualnim krugovima ili medijima, koji u javnosti nameću temu prebrojavanja žrtava i poređenja, veoma, veoma greše.